Kako, devojko, kad si već sada imala više puta seks sa Nenadom? Da je došla za novu godinu i da me... Nisam ušla u odnos da je sa Nenadom, da mi se nije svideo. Da, to je pričala. Ne, ne, ti si rekla da je došao za novu godinu. Ne, ne, Milane. A da nisam ušla, rekla sam da nisam ušla u odnos sa Nenadom, da se sve to nije desilo, da se Stanislav pojavio, da bi to bilo kao što je planirano, verovatno, s obzirom da sam ja našla dečka, sve to pada u vodu te priče i to je to. Jeste tako rekla, majke. Ja znam šta sam rekla. Ali iskreno, rekla je da nije ušla u odnos. Hipotetički da nisam Nenada upoznala, da sam u realitiju, da je Stanislav ušao. To je sve. To je istina. Ja sve znam što sam rekao. Ej, Majo, smiri se. Šta vam je pravo? Sam jela sam spanać, šta je pravo? Pa, Majo, nemoj da izazivaš čoveka. Imam pravo da sedim ko svog bivšeg dečka, što? Pa pričaj, lepo s njim. Pričam, pričam, dobar je. Mislim, i psuji ga, nemoj da ga diraš. Da. Idemo dalje. Pitanje za... Ima nešto, Milana, za mene, kako mi se... Ima. Miljana. Da, da. Pitanje za Miljanu Kulić. Evo, sad ću. Ajde, Miljana. Evo. S kojim pravom ti napadaš Zolu, a i dalje si sa Darijanom? Ne napadam ga više. Dobro, možda kasne spite. Kad si ga poslednji put napadala? Ja zaista u pola šest nisam koncentrisana da odgovaram na pitanja. Ne sećam se kad sam zadnji put, neću više. Neću više sad si sa Darijanom, ili tako? Da, neću više da mu se obraćam. I sad se oblači, ko Teodora? Da, ko Teodora, da, pola sedam. Neću više nikakvu komunikaciju da imam sa njim. Tako je najbolje. Okej. Zola, je li upravo ona? Pa, jesu, slažem se s njom. Nema razloga onda više sta s tobom, da. Slažem se da nema razloga. Kad je... Uopšte bilo šta da pričamo, a što se tiče napada nekih, nije zadnja dva, tri dana se smirila situacija od kad je bila ona frka. Stvarno ne mogu sad da kažem da me nešto napada i to nije. Okej, znači rešili ste. Da. Poželeo se sreću u vezi s Darijanom. Sve je najljepše. Okej. Hvala. Idemo i dalje. Vratila me Miljana, pošto sam teo malo prepočitam, nije bila tu. Ona ide 18 puta spod svuče. Pitanje za Anđelu. Sve jeftino u životu prodaš. Prodala si majku, oca i brata, a sad i Bojanu za cigaru. Fuj bre. Za cigaru? Da. Ne, ja nisam prodala ni za...